Možemo, ja. O, mogla sam da se zahvalim. Kako su meni? Dobar dan svima, ja se izvinjam što svi nemate mesta da sednete. Pozdravio bih Radovana Damjanovića, čovjeka koji nam je omogućio, osim da istoriju čitamo, da je i slušamo, tako da Radovane izvoli i nadamo se nekom trećem susretu u okviru ovih susreta koje organizujemo. To zavisi od vas. Evo, da vam kažem, ja sam se prestačio u kafiću, pa pošto sam se oznojio u kolima, pa sam malo raščupan, ne zamerite. Žurilo se. Ovo večerašnje i današnje još jedan predavanje se bazira na mapama koje sam sam crtao ili nalazio neke fotografije starih gravira koje sam koristio u rečnici. Dao je kao ilustracije i potvrdu nekih mojih, ajde iskoristim tu malo pretjecenu reč, istraživanja. Na proteku vremena od recimo 40 godina koliko se amaterski bavim kartografijom, a pre 20 godina se pojavila prva svetska rečnika, ja čak mislim da u njoj nije bila mapa. To se tek kasnije pojavilo. Počet ću od onoga što vidite, već piše stara Vasena, to je centralna Italija, nekadašnja u literaturi Etrurija, a danas taj firentinski kraj, ili kako Englezi vole da zovu taj centralni deo Italije, Pjantišar. Evo, zašto je ova mapa interesantna? Zato što prostim uvidom ovako fonetski kako sam zapisao stare nazive mesta, možete da vidite da tu nešto mnogo nije u redu što se tiče, recimo, starolatinskog jezika. Da počnemo ovako najbezumnije, kosa. Kako god da čitate da li je kosa ili kosa, ovo ne može biti latinska reč. I kad smo već kod latinskog, ja često volim da pomenem Pavla Solarića, koji je, ajde što je karlovački džak i bio drugi u vas, on je našao 4 nivoa latinskog jezika. U njegovo vreme se koristio taj dijački ili službeni latinski. Pa dođite. Može. A što ne dođete ovde? Priđite malo. Ipak ste se zavukli tamo u ormanu. Kao da ste neki špil, ne bi boli. Nođite bliže. Ovo nije tajni sastanak masonske lože. Samo tu, evo, sad ćete čuti. Stalo smo kod Pavla Solarića. Znači, u njegovo vreme se koristio taj dijački latinski, službeni jezik za isprave. U mnogim zemljama Evrope, pored tih nekih još nedovršenih jezika koji praktično u to vreme, u 18. veku, nisu ni postoji, kao što je recimo italijanski. Tada nije postoji italijanski jezik. To obično ljudi zaboravaju. Pa nije postoji ni nemački, u nekom smislu. Tako. Pa idemo onda redom. Gde god, za koje god zemlje Evrope se uhvatite, nije postojao taj jezik. Oni su kodifikovani, sklopljeni jako kasno, tek možda u drugoj polovini 19. veka. A kad smo kod jezika, moram da kažem ovo, vi ćete lako proveriti to na internetu. Italijanski parlament je recimo pre možda 10 ili 15 godina doneo zakon da je u Italiji službeno upotrebi italijanski. To je neverovatno, ali istina. Šta na to govori? Da ta rascepkanost traje hiljadama godina i održava se praktično do juče. I danas oni sa severa ne razumeju, oni sa juga ili ovi iz centralne Italije imaju mnogo, mnogo dijalekata. Međutim, knjiga Kraljevstvo Slovena
pisana, štampana 1601. Ona je, recimo, najpribližnija savremenom italijanskom jeziku. I baš zato je i ta oblast, ova centralna, da kažem, centralna Italije, uzeta za osnovu modernog književnog italijanskog jezika. Ovaj jezik koji se govorio u Raseni svakako nije bio latinski, ali je izvršio veliki uticaj na latinski jezik. I nekada davno, kad sam čitao dostupnu literaturu, recimo čuvenog Viktora Novaka, koji je poznat po monumentalnoj knjizi Magnum Crimen, on je napisao jedan priručnik koji se zove, ovako, kako bi rekao, istorija latinice. Kako je nastala latinica? Mi u stvari ne znamo kako je nastalo latinsko pismo. Ne znamo. Očigledno, na latinsko pismo veliki uticaj izvršilo etrusko pismo, koje, gle čuda, do danas se ne čita. Ako je tako, odnosno, kaže da se čita, ali se ne razume. To je definicija starih etruskih tekstova. I pošto smo mi do Hibronima, a ima neke, evo recimo ovo Trazimensko jezero, poznato iz Hanibalovog rata, ja sam ga napisao kao Tražinu. A može i Stražinu, imamo ovde i Straživo. Bivali smo kosa, ne može ništa značiti na latinskom kao ni volci. To je praktično identično srednjevekovnom srpskom izrazu vlk ili volk, kasnije vokalizom. I meni, ovako da govorim, ja najviše se branim u stvari od stalno dolazećih asocijacija, nekih podsjećanja i uvek se setim kad kažem vlk ili volk, da se Đurađ Branković potpisivao kod Đurađ Vuković, to Vlković. Znači, u našoj tradiciji da su oni Brankovići, međutim, sam Đurađ Smederevac je bio Vuković. Imamo ovde volk, volci, svana. Ništa ne znači na latinskom. Može nešto značiti na, kako je govorio Pavle Solarić, na vetom srpskom, starom srpskom, koji je izvršio veliki uticaj na latinski jezik. On je u svom rečniku dao 700 reči starog srpskog jezika za koje tvrdi da su ušle u fond starog latinskog jezika. Evo, možete sami pogledati. Pogledajte ovde, ne znam koliko se vidite vi sad iz zadnjih redova, ovde piše recimo bijeda. To je može biti i ekavsko beda. Jer ovo bijeda uvek nekako čuje se i je, mada se ona ne vidi zapisan. Ovo ruma, to vam je poznato osti, ostija, jako frekventno ime kod Slovena za ždrelo, za ušće neke reke u veću reku ili u more. Tako da imamo osti na labi. Posle ćemo vidjeti mape detaljnije, pa ćemo to bolje pokazati. Evo, ovako da kažem, idemo nasumice kroz vada. Nešto vaditi. Ovo govorimo samo o zvučnoj sličnosti. Međutim, kad se izađe na sam teren, što je vrlo bitno, onda može da vam se odgonetne zašto se to zove tako i tamo. Ovako je samo zvuk. Međutim, kad izađete na neku planinu ili neku dolinu, onda izgovorite to, onda možete da otkrijete u pejzažu, u konfiguraciji terena zašto se to mesto i taj prostor zove baš tako. Ovako možemo da baratamo samo sa zvukom. Eto, još ću, kad smo ovde, vidjet ćemo posebne detaljne karti, evo da se pozabavimo ovim mestom koje se zove Cer. Tako je zapisano, mi u stvari ne znamo tačno kako se izgovarao, u klasičnom latinskom je bio samo jedan znak za C, K i G. To je srpasto S, odnosno sigma lunata, kako se stručno kaže. Od ovog grada i imena grada Cere,
dolazi latinski izraz ceremonije. Jer u vreme opasnosti nekih Etrurci koji su živeli u Rimu i blizu Rima, bežali su u Cere ili Cere u Rim noseći sobom neke stvari, vrednosti za kult. I pošto su oni važili za, da tako kažem, najnaprednije i u nekom smislu najreligioznije, onda od toga dolazi izraz ceremonije za verski postup, neki redosled, kako se radi neki obred. Vidite, mi kažemo obred, znači da mora da postoji neki red. Eto, govorit ću još o Rumi. Ovde ja sam pisao jedan ovako kraći tekst o ovome Klusiju ili Kliziju, koji nema objašnjenje jasno šta bi to moglo da bude, ali ima objašnjenje, kažem, u jednom, može se reći, za ovakvu jednu kratku reč, dužan tekst. Dao sam nekoliko mogućnosti, a jedna od mogućnosti da se radi o zatvaranju čitave doline, vratima, tvrđavom, jednim balvanima. Balvani koji su zatvarali vrata, oni su se mazali obično mašću, da bi mogli da se pokriču. Tako da, ovaj, tu moj, evo, vidim ga moj jedan drug, uz vrata, odličan crtač stripova, on je to, ja mislim, već koristio u jednom svom stripu. Eto, to je, ovaj, da kažem, problem, samo kažem, evo, da vas podsjetim, to je prostor između reke Arno i reke Tibra. Eto. To je ovo što, kažem, centralni tema. Možemo dalje, črknim ga. Da. E, ovo je dobro vidjeti. Stari tok Tibra. Ono što se često zaboravlja u istorijskoj geografiji, da ono mesto koje danas izgleda kako izgleda, u prošlosti uopšte nije moralo tako da izgleda. I vidite, mi imamo sad ovde stari tok Tibra koji drastično se razlikuje od današnjeg toka, vidite kako teče Tibar dole prema Ostiji. Zašto je to bitno? Zato što nekad u literaturi se kaže da je nešto bilo sa leve ili desne strane reke. A reka promeni tok i onda arheolozi otkriju neko mesto koje uopšte nije to, nego neko drugo. Ali kao nalazi se s leve strane. Evo vidite, ovo kampus Vatikana sa Vatikanskog polja. Sad nešto bih htio da vam kažem o ovim. Ovde gde je Forum Romanu danas, nalazi se jedna močvara. I tu je neki kolega, a to ima kod Tita Livija, ima kod nekih drugih autora. On je upao tu u loku s konjem, dalio se tako dalje, tu je kasnije podignut forum. Međutim, sama reč lokva nalazi se u praktično svim evropskim jezicima, ali jedino u srpskom jeziku ima granen. I zato ja tvrdim da je ishodište u srpskom jeziku. Recimo, Rimljani kad su pokolili čitavo Sredozemno more svojom državom, nisu ga više zvali Mare Internum, kao do tada, nego Lacus Romanus, jezero Rimsko. A Lacus dolazi od srpske reči Loha. Onda nalazimo to i u škotskoj kao Loha. I nalazimo u Engleskoj u imenu Jovana Bezemlje, engleskog kralja, brata Richarda Lavog srca, koji se zvao John Lackland. Kad bi bukvalno preveli njegovo ime, Jovan koji ima rupu, nema ništa. Zato se kaže i laguna, ili laguna. To je jednostavno rupa vodena ili neki sprud koralni oko toga i to je laguna. Znači, menjalo se to kroz vekove, ali kažem, jedino srpski jezik može da odbrani to kroz pokazivanje grana. Sad mogu odmah na blicu da vam kažem, recimo, aqua. Vi bi se zakljeli da je to latinska reč, ali u latinskom nema granenja za aqua. Ako nas ima. Mi svi kažemo da se pokvasi. Pokvasio sam se. Pa ima piće kvasi, tako da.
E, kad smo već kod Tibra, vi znate da Tibar nalazimo u Italiji, u Srbiji i u Španiji, samo što se u Španiji zove Ebro, a kod nas Ibar. A to je u stvari ista reka, sa minimumom br i pr, jer para i bara. Radi se o agregatnim stanjima. Para kada isparava, pretvara se, bara kada isparava, pretvara se u para. Znači, taj Tibar, ta bara, ta voda, to su sve, da kažem, tajne srpskog jezika, ta mistika koja ima samo srpski jezik. Ovako, da kažem, ad hoc, možda je to prekratko i prebrzo da se objasni, ali evo još bih hteo da kažem evo, nešto najstarije što se čestica zove. Najstariji Rim po svim mogućim autorima do kojih sam došao, oni su uglavnom prepisivali druge, Romul i Rem, pazite, to je interesantno, oni su došli kao mladići i popeli su se na Kapitol i odakle su s jednom bandom čobana kontrolisali taj put Soli, vidite, Via Salaria, i ovaj plovni put. I to su, znači, dodijavali ljudima koji su živeli u Etruri i u tom prostoru današnjeg Rima. I onda je Romul, koji je bio malo promućurnije vreme, on je ovako razmišljao, pa čekaj, pa mi nikada nećemo postati narod ako ne budemo imali žene. A to je njemu bilo jako bitno, zato što je on bio potomak po majici, odnosno po ocu koji ga je napio, njegov otac je bio bog Mars, a majka mu je bila Vesta. E, možemo sad, nek ostane. Okay. Majka mu je bila Vestalka, zakljeta na večno veličanstvo i poreklom, gle čuda, iz Troje. A Troju, kao grčki proksin ili gospoprimac, napustio je Eneja, noseći svog oca na krkače, što bi rekli, sa svojom porodicom, izašao iz zapaljene Troje i posle velikog putešestija naselili su se prvo u Južnoj Italiji, pa se preli polako gore prema Albi, i 400 godina posle Trojanskog rata nalazimo Romula i Rema u gradu. Jer još je dobro znati da su stanovnici grada nisu govorili Rim, nego grad. I ovako kad čitamo to, onda ispada, znate, uvek smo fascinirani veličinom rimskog tog carstva i tako dalje. Međutim, prvih, recimo, 500 godina, Rimljani su živeli uplašeni u svom gradu, potomci Romula i Rema, praktično nisu smeli da izađu. To je interesantno. Eksplodirali su tek u 3. veku pre naše ere, kad su počeli da se šire prema jugu, da kažem, nišćizmu, jušćizmu, da zauzimaju Etruriju. I tada je bilo najvažnije da se neko pohvali da je u rodu sa Etrurcima, koji su sebe zvali Rasena. I od toga dolazi italijanska reč raca, narod. Mi nismo toga svesni. Koristimo te reči, a ne znamo da u stvari Rasena je rasi, u stvari znači ljudi, narod. I kao što su nekad Šveđani, recimo mnogi drugi evropski narodi od gladi bežali u Ameriku i u 19. veku, recimo, pa su za nešto dobro govorili Amerika. Kad bi kada kažu nešto dobro, oni bi govorili Amerika. A sad ne znam kako je sada, ali pošto sam bio u prošlom stoljeću, sam bio u Švedskoj, tako da ne znam šta se tu događa, ovo rasa i racio, razum, sve je to povezano sa Rasenjanima, odnosno Turcima. Znači, sve su uzeli od njih. Čak i ti legendarni rimski kraljevi, kojih je bilo 7, a posle kad se pažljivo čita, vidite da ih je bilo više od 7. To je interesantno, ko 7 kraljeva, čekaj, ko počeo čitaš, pa ima ih 8, pa 9, pa možda je bilo i 10. To je interesantno. Ali broj 7 mora da postoji.
radi 27. I sad, kad pogledamo tako, prvi kralj, Romul, ali imao je tog Savadara koji je bio trudnic. I poslednji kralj zvao se Tarquin. Ja sam se bavio, ili na prerađenom klasičnom latinskom, Tarquinis sur Perus, onaj koji je bohom nadobudan. Da, bohom. I pokušavao sam da, što kažu, da provalim šta bi to moglo da znači, pošto nije latinsko ime, nije ni grčko. I došao sam do zaključka da paralele sa nekim drugim imenima, to može da znači strahom ili da ima direktnu paralelu sa srpskim imenom Strahinja, koje bukvalno kad se prevede, to je čovek koji nanosi strah drugima. Strah in, onim koji nisu mi. Jer se, ljudi su se uvek delili na nas i na njih. To je, ako postoji neka konstanta, kroz čitavu istoriju civilizacije, to je ono mi i on. Kogole? Zvezda, Partizan. To će uvek postojati takve neke programe. Tako smo čipovani. Ne da bi nas manje bilo šta. E sad, nisam još rekao šta znači od čega da bi moglo da dolazi reč Etrur. Pošto ona imala mnogo varijanti, Tusku, Metusku i tako dalje, skratit ću priču, to može da znači da je taj veliki narod koji je imao izvanrednu metalurgiju, zanatstvo, arhitekturu, sveo se tokom vekova na esnaf vračeva. Nešto slično što se dogodilo kod nas, svi ste čuli za Vlašku majku. To je nam sada smešno, da ima struje i ovoga, laptopova, onda kao Vlaška magija smešna. Međutim, to je nekad bila ozbiljna stvar. A baš Etrurci, odnosno Rosenjani, bavili su se, ono što bi danas rekli, naučnim prepoznavanjem događaja svojom nekom posebnom metodom, a bilo ih i više. Recimo, posmatrali su nebo, i leti ptica. To je jedan metod. Onda predviđanje događaja uz pomoć životinske jetre. I kako bi mi znali da je u pitanju jetre? Pa prosto. Nađeni su nacrti životinske jetre. Crteži i čak odlivci u bronzi. I ta džigerica bila je podeljena na sektore i tim etruskim znacima bilo je iscrtano šta znači koji sektor, o čemu on govori. Jer svet je bio tako saznan, tako su ga smatrali Rosenjani, od velikog sveta i malog sveta. Mali svet, mikrokosmos, nalazi se u životinjama i u ljudima. I da bi videli osjaj, da kažem, neba, kosmosa, mi moramo da otvorimo čoveka ili životinju, da vidimo kakvi su znaci u njemu. I zato se koristila džigerica, koja se inače na srpskom kaže jetra. I na tom nekom uvek pravim, da kažem, neki otklon, klasičnom latinskom, govorilo se za tu disciplinu kojom su se bavili Etrurci ili Rosenjani, disciplina etruska. Šta bi to moglo da znači? Pa, jetruška, mala jetra, svakodnevna vraćanja i pregledanja stvarnosti vršila su se malim životinjama. Jer nije moglo svaki dan da se kolje vo, krava, konj, svinja, da se vade velike jetre, da se gleda. To se radilo samo za velike događaje. Da li će biti rata, da li će uspeti ratni pohod ili kakva će biti godina, žetva i tako dalje. A za male događaje, ovo kao što se kod nas gleda u kafu, u šolju i tako, negde se gleda, Rosenjani su gledali u džigericu pilića. I onda imamo u starogrčkom
fenomenalnu paralelu, jeter i jater. Stariji oblik starogrčkog je jeter, lekar, onaj vrač, kako kažu Rusi, koji postavlja dijagnozu. Jer najvažnije je bilo postaviti dijagnozu. Onda se moglo pristupiti lečenju. Eto, malo sam, da kažem, načeo ove Turce, to je jedno veliko pitanje, ogromno. Kažem, za njih je legendarno, ponovit ću to, to je dobro zapamtiti, njihov jezik se čita, znači čuje se, ali se ne razume. Zašto se ne razume? Pa evo, sad sam skoro dao primer, imaju letopisu Matice Srpske, ima mnogo takvih primera iz takozvanog starog grčkog jezika, kad uzmete da čitate, sad je neko stavio na internet, u stvari jedan moj prijatelj je stavio na internet, ovaj, Oče naš na starog grčkog. Lepo uzmete to, pogledajte, ako je to starog grčki, onda sam i ja stari Grk. Možemo dalje. Samo sekund, evo vidite, Ostija. Ovo je današnja obala, oko 5 km Tiber naneo mulj. Ovde su se nalazile, znači, solane neke. I sama luka, Ostija, stara luka, ona arheološka, je 5 km od mora. To je interesantno. Možemo da je. Da, ovde smo došli do, a to ćemo videti, bavit ćemo se ovom SR grupom, koja je ubitačna za Grke i Latine, koje ne mogu da ih izgovore. Ja sam ovde uradio jednu mapicu do Sremske Mitrovice, gde vidimo mnogo tih SR grupa zapisane na latinski naš. Ovo je neki, kako bi rekao, pozno latinski, neki od drugog do četvrtog veka naše. To su mesta koje sam ja našao na jednoj mapi, koja se zove Poitingerova tabla i koja nije potpuno tačna zato što je prepis rimske mape, ali je taj prepis, odnosno precrtavanje, iz 10. veka naše ere. Tome se ne može uopšte verovati. Šta hoću da kažem? Da mi nemamo iz ovog perioda sačuvanu rimsku mapu. Taj valjda Nemac i neki koji je arhivar ili nešto koji je to pronašao, čuvao, on se zove Poitinger. Pa se po njemu zove Poitinger. To je jedna kravlja koža gde su nacrtani putevi starog Rima i Milio Kvensi. I tu sam našao ove, vidite, Sirotis, baš se zvuči latinski, Seronis, Laverbis. Ovo je dobro. Vrbate, nekada danas Srbce. Servitio, Bosanska Gradiška. I tako dalje, ovo sa Rute. Jer ovo da znate, u klasičnom latinskom, pa i ovom poznom, nije postojalo slovo U. Oni su pretpostavljali kako se čita i uvek su koristili slovo V. To je veliki problem kod latinskog jezika, što su, kažem, imali jako malo znakova, nekih 20-21 znak, a trebali su da zapišu imena toponima i hidronima naroda koji su koristili po 30 i više glasova. To je problem grčkog i latinskog jezika koji nikad nije premošćen i na kraju završit ću predavanje ovim urnebesnim dokazanim primerima iz grčkog jezika. To će svako moći da razume, ne morate čak da znate nijedan jezik. Možemo da je. Da. Evo, mali samo prolaz. Gde sam se najviše zavukli Kelti, da kažem, bavio sam se time, pošto sam glas srpski iz Banja Luke, pre dosta godina, skoro 20, štampao jednu knjigu koja se zove Crveno i belo, srpsko-keltske jezičke paralele, koja je napisala Ranka Kujić, žena koja je bila prvi doktor anglistike u staroj Jugoslaviji 1957. Zvali su je Ranka Leošanka, imala je 500 radova
a inače je bila najbolji prevodilac engleske barokne poezije, bez obzira što se bavila velškim jezikom. I radeći to, ona mi je mnogo pomogla, njen rečnik i uopšte njeno razmišljanje, svekovito mi je pomoglo u tome da shvatim kako funkcioniše jezik. Ja naravno neću možda za života stići da dođem na njen nivo, jer je ona uspela nešto neverovatno. Ona je uspela, a to je vratno naučila u Walesu, da one dugačke reči koje velšani slažu od slogova, koji ima po 10 i više slogova, da ih čita, da ih razume i da ne da zna tačno šta znači svaki slog, nego čak i da uđe energiju svakog glasa, svakog znaka. Ja sam tu tek, da kažem, na početku, a bavim se ovim, tako kažem, ima 40 godina, to nije lak posao. Uopšte, ako hoćemo da budemo ozbiljni, ako hoćemo da se glupiramo, onda može to i tako, znate. E sad, zašto je interesantna ta Ranka Kujić reći ovo? Njen asistent koji je tada bio, ja to nisam ni znao, on je u to vreme kad me kontaktirao, bio šef katedre engleskog jezika na Filozofskom fakultetu u Beogradu, a i kao student je preveo, poznat je po tome, Čosera, Kanterbejske priče i sam se bavi etimologijom. Ja kažem, pa dobro, kaže, ja sam asistent, on se predstavi mlad, glasa sam, mislim, čovjek stvarno asistent. Ovo, kaže, Ranka bi volela da vi napišete neki predgovor, preko gde ste mene našli, ja smatram da jezik išao odavde gore. A nekako ona kaže da je došao sa Keltima iz Velza ovamo. Ali zašto vam to govorim? Da vidite kako su ti ljudi koji su ono preširoki, ono, ajde da kažem i prepametni, toj ženi nije ništa smetalo, praktično pred smrt, da ja napišem neki kratak predgovor od strane i po, da kažem da je u stvari sve bilo kontra. I ona to stavi u knjigu. To je za mene fascinantno. I ovo, da kažem, ovo je jedna samo ilustracija koliko mi uopšte nemam pojma, mi to su naselje, grobovi, praktično čitav ovaj prostor je bio keltski. Jer iskopano je ovo uz reke. I oni su se i kretali uz reke istini za Bogu. Eto, možemo sledeće. Vratit ćemo se još na Kelte, bit će prilike. Da, ovo je jedna mapa, dosta sam ponosan na nju. Vidite, ide od Rima, na dole. Dajem samo primjer, recimo, ovog mesta. Neka ga čitaju kao Kima, zato što je zapisano sa Ipsilom. Nekad kao Kuma, ne znamo kako se čita, ali kako god, znači samo na srpskom. Kuma. Vela. Ima ono pesmu Vela, Zenon, ovi čuveni grčki filozofi koji su živeli u Italiji, ono Ahio i Gornjača, to vam je poznato. I Vela, šta znači? Mi imamo koliko god hoćete Vela, Bela, toga, da kažem, imamo napacanje ovakvih topova. Ali ovo je sad, po meni, najjače. Ajde, pre nego što pređemo to, samo da kažem, evo, primjer, jedan za akcent. Koliko mi ne obraćamo pažnju na akcent? Kad kažem mi, mislim Srbi, jel? Nama je svejedno kako se nešto kaže. Ali da li je ovo Mesina, ono koje nalazimo kroz Šekspira, ili je Mesina? To je interesantno. Mi nikada nećemo znati, u stvari, kako se to izgovaralo, jer smo sve dobili preko teksta. Prepisa, prepisa, prepisano, prepisa, prepisa. Sicilija je u najstarije doba bila ovaj zapadni deo prema Španiji pod vlašću Kartagine, kartaginska kolonija, tu su uglavnom živeli Seniki, tako da su oni osnovali Palermo današnje, pa normalno. A ovaj deo ovde, po legendi, znači od Tauromenije ili Taormine, pa sve do Agrigenta ovde, to su kao navodno naseli Grci. I prva grčka kolonija, to je, ja volim da kažem old school, da ne nerviram ove turiste, po old schoolu, Naxos je prva grčka kolonija
na Sici. Tako je trebalo. I oni su voli, vidite, tu piše jedna. Ti stari ljudi smatrali su da u vulkanu žive bogovi i tu su voli da se načeškaju oko vulkana, da budu blizu bogovi. I da li beše onaj grčki filozof, sad mi malo stao mozak, da li pa meni se popeo u zvetu i skočio mu. I vršio sam ubistvo. Odlično. Ne znam da li bio pun mesec koji ište na svoju skatru. Ali, i sad, pogledaj. Ovi kao levo, starosedelci Sicilije, zovu se Sikani. Kako je to zapisano u Bogu. A ovi desno su Sikuli. Koja je to razlika? Međutim, ovo ovde, pazite kako se zvalo. Vojnotrije. To nije ni grčki, ni latinski. I sada dolazimo do starog grčkog, samo bih krenuo ako to nije u redu, jer ovo nije neki anglički šok. Starogrčki naziv za vino je vojn ili vojnos. Od čega bi moglo da dolazi? Mnogo sam to, ja ću skratiti priču. Mi imamo izraz kriv i nekriv. Vin, čovek, je kriv. A neni je nekriv. A šta to znači kroz vizualizaciju? Evo, recimo, ako sam kriv, ja sam se iskrivio. Znači, nisam normalan. Znači da sam kriv. Ako sam prav, onda sam nevin. Vidite koliko je sve u vizualizaciji. Desna ruka, prava. I kako Rusi kažu desno? Pravo. A pravo kažu pravo. Kao što mi kažemo u Srbiji pravac. Znači ostalo, samo nismo toga svesni. Pravac, idemo pravo. Da vozimo čamac. Tako da, kako je vinova loza? Ona je kriva. Glavna odlika grožđa je ta krivudavost. To je jedno od mojih objašnjenja. Ima još nekoliko, velika je priča. Ali mislim da sam uspeo da uđem u ovo. Evo još ćemo stati ovde, pogledajte kako se ovi ljudi ovde zove. Lucani. Ima mnogo prezimena italijanskih u tom pozonu. I puno je bilo starih plemena na Luk, ali kod njih to ne znači ništa. A kod nas ima, ja sam radio i crteže, nemam sad tu, ali reći ću sad. Luk je krivina. A gde najbolje vidimo lukove? Kad presečemo luk, on ima one slojeve. To su lukove. Tako da, znači, srpski jezik je kada uđete u izgovor, slušate ga i zamišljate i gledate nešto što se tako zove, sigurno ćete doći do rešenja. Idemo dalje. E, ovde je jedna isto lepa mapa. Ja sam imao sreće pre 40 godina da prođem ovim prostorom, kada je bila u Turskoj vojna hunta, još nije postao turizam. Bila je ovako interesantno jedna česma, svi ste čuli za Kuša Dasi, bila je jedna česma Kuša Dasi, jednu jedinu gradu, i pisala je nešto drinking water, drinkable water. Znači, moglo da se pije voda na jedno mesto u gradu. I na svaki 50 metara bili su vojni policajci, manjinci. Ali od tada desio se taj turistički bum i tako dalje, ali šta je lepo? Lepo je što se sve to moglo proći i na miru gledati. Bez Nemaca, bez Amerikanaca i nekih ko zna pijanih ono Rusa i to. Evo na stvar moje omiljeno reci. Granit. Ovo reko je prešao Aleksandar kad je napao Persiju. Tu je bila prva bitka, tu su ga čekali Persijani.
na graniku. A granik, imamo hiljadu primera, je reč koja znači granica. Ima kontrolni primerak u nemačkom jeziku, gde se kaže granica. Znači čista srpska reč izgovorena na nemački način. Zašto? Zato što čitav ovaj prostor, taj i čitave Evrope u to vreme, u staro veku, bio pokriven nepreglednim šumama. Sad vi teško možete da zamislite ovde da ih sve isečeno i kod nas, u Dalmati, u Italiji, mene meni drveta, da je ovo sve bilo pod recimo hrastovom šumom. Ti kestenovi, hrastovi, nezamislivo. Međutim, hiljade godina seče, požara, doveli su od toga da je ovo sad kamenar. Da se vratim na granik. Ovde je po dubrovačkim piscima bila granica Srbije. Ako mi ne verujete, ja znam da vas mrzi da čitate, recimo, Gundulića, Osmana, je velika knjiga, pa malo i dosadna. Ali, zato ima onaj registar, pa uđite tamo, pogledajte, ne morate da pratite Siže koji je malo glup. Ali šta je poenta? Što dubrovačani koji perfektno znaju geografiju, perfektno znaju geografiju, jer su trgovci imaju stotine lađa na moru, odlične mape, oni su smatrali da Srbija, znači, pazite, kada je Gundulić pisao osnovu, renesans, da je granica Srbije ovde, tu, Troja, granica, to. Lepo se može to pričati. I zato on kaže, ja uvek zaboravim taj stih, nisam ga sad pogledao, ali ću parafrazirati, u Pržinjak srpskog žala leži Troja ukopana od grčkog ognja. Što bi to jedan hrvatski pisac rekao koji se nalazi na novčanicama, koji je hrvatski, i koji je rekao da je Lesandro Srbljan. Čitava naša tradicija se mi rekao me, a možete mi verovati da sam to malo proučavao, mnogo su knjige nastradale u srednjoj srpske. Hiljade knjige uništene. Rukopisno, pazite, govorimo o rukopisno. Hiljade i hiljade. Možda će vas to i naraditi, ali radi se o ogromnom broju. Jako popularan bio viteški roman Aleksandar. I u Rusiji se o tom romanu i srednjeg veka koji ima prepis na srednje ruski, na srednje novo ruski, zove Srpska Aleksandar. U tim teškim turskim vremenima, samo ovo da kažem, ljudi su spašavali najvrednije knjige, a to su smatrali da su bogoslužne. Uglavnom su bilo pitanje Petra i Evanđelja, Psaltiri i druge knjige. Da bi jedna crkva u srednjem veku mogla da funkcioniše, morala da ima 10 različitih bogoslužbenih knjiga. Ali one knjige koje su se bavile običnim životom i, da tako kažem, zabavom, one su najslabije čuvane. Evanđelja su najbolje čuvane i po nekoj proceni u Rusiji, a to se može preneti na Srbiju, Rusi su bili paljeni od Tatara 250 godina, mi od Turaka tako nekih 500, možemo reći da je sačuvano 1% bogoslužbenih. Praktično skoro ništa i to što smo sve skupili izgorelo u gradskoj biblioteci u Beogradu. Evo još samo da vam kažem, znači ovo je Ilija od Troja, ceo ovaj prostor se zove Trojada i odavde su, gle čuda, pomenuo sam, preci Romulo i Rema došli u Italiju. A taj se neverovatno tačnošću prostor i put poklapa sa arheologijom. Da su ti neki, više ne znam ni kako bi ih nazvali, proto-rasenjeni, odavde, zaista, kako kaže legenda, otišli u Italiju. Imamo lavove, kamene, 8. vek Italija, pre naše ere, lavove, kamene, 8. vek pre naše ere, Turska, koji su potpuno isti. A to je poslednji talas se ovde, jedan je bio vjerojatno u 12. veku pre naše ere, posledica Trojanskog rata, a drugi veliki talas
kad se ovo sve iselilo u 8. veku pre naše. I to mu dođe i nekako i ono vreme osnivanja grada. Kad imamo ona klasična računanja, pa se najviše koristi Baronovo računanje, kad se prebaci u naše godine, to je 753. godina pre naše ere, kad je osnovan grad Rim. I da su kraljevi oterani 509. godine pre naše ere, odnosno ne pomenuti taktivni okolik. Eto, ovde, mogo bi još ovde dosta da pričamo, idemo dalje. Ovo je interesantno, pogledajte ovu mapu. Evo ovo ostrvo koje po legendi da su sa njega krenuli Goti. Znate koji su Goti? Legendarni, nazovi germanski ratnici, koji su prošli sva tri evropska poluostrva. Na kraju jedan deo njih je otišao, ko zna gde, maltene sa vandalima u Afriku. To se ostrvo na nemačkom zove Bornholm, a na srpskom, a reći ću lagano srpski, Dunski. Ali ovo ostrvo je još interesantno. Rujana. Danas ga Nemci zovu Rigen. Tu na severu, evo, nalazilo se mesto Arkona, Svetolidon hram, centralno mesto svih baltičkih Slovena. Koji su to Sloveni? Pa evo, Kašubi, njih volim da pomenem. Tu je onaj Donald Tusk, Angela Merkel, oni su Kašubi. Pomorani, pazite, mesta, ajde manje više, su nezanimljive, su sve, da kažem, srpska i slovenska. Tu su Bodrići, Ljutići, ali od sad ovaj deo, pogledajte, sve Srbi. I najzapadniji Sloveni. Zapamtite ovo mesto Srbčišta. Pojavit će nam se posle na Kalkidici. Najzapadniji Srbi, Sloveni, su Srbi koji su živjeli sve obale, reke, Labe, danas Ebre. I ovo je situacija kada, da kažem, Germani počinju strahovit pritisak i da menju, da ulaze u slovenske zemlje, počet će pokrštavanje Poljaka koje je trajalo 400 godina. Obično ljudi misle da su Poljaci, ne znam, hrišćani od juče. Međutim, poslednji Poljaci pokršteni su negde u doba Kosovske bitke. To je dobro znati. Možda su zato toliko gorljivi rimokatolici. Kaže, što je čovek sveži, on je radikalni. Idemo dalje. Ovo je isto to što ste videli, samo u detalje. Ovo je Ruja, ostrvo, sad to ne vidite, ali sve su ovde srpske imena, to je ludilo, kao da ste na Šarplani. Znači, ne mogu da vam objasnim. Isto je ovde, zadržat ću se samo na ovom izrazu Baltik, to je stvari Blatik, Blatno more, pošto Germani, Mađari, razni drugi narodi, kao i Grci i Latini, imali su problem da izgovore grupe srpskih glasova. I njima je bila neizgovorljiva grupa PL. I zato kažu Balato. Ne kažu Blatno jezero, nego Balato. Isto tako i Nemci. Da kažem, to je opšte mesto. A ove ovde što vidite, Kriviće, Dragoviće, Drevljane, da zna druge, sve ćete ih naći i na Peloponesu. Ja stalno pominjam, kad sam pomenuo Pelopones, hoće da mu vidim. Kad pominjam Pelopones, ima u Sremskim Karlovcima je štampana knjiga, toplo me preporučujem, mislim da je Crtana Zadruga i tako nešto opštine štampalo. Autor je Grk Dimitrios Petalas. Knjiga se zove Slovenska imena na Peloponezu bez toponika. Zašto bez toponika? Zato što su toponimi svi slovenski. Tako da oni... Idem dalje. E da, ovo je jedna važna slika. Radio Zaharija Orfelin. U svojoj istoriji Petra Velikog
Pazite kakve smo mi ljudi imali. Čovek piše knjigu, gravira i mene intervju, ovo me ništa ne interesuje. Znate kakvi smo mislili? Mene intervju, samo šta piše ovde, ne vidim dobro. Aha, Novaja Serbija. Da, kad je to, 18. vek? Ne mogu da verujem. Ne znam da li sam vam pominjao pismo u politici ukrajinskog ambasadora. Sam govorio o tome. Ima neki ukrajinski ambasador u Srbiji, zove se Aleksandar Aleksandrović. I on je napisao, ja nikad ne čitam politiku. U stvari ne čitam i novinu, politiku uopšte ne čitam, pošto je to Facebook, onda nema umrlicu, ne bi nikad ne čitao. I ne znam šta mi je bilo, ja uzmem, gledam to, kad tamo autorski članak ukrajinskog ambasadora. I tamo u tom članku on kaže kako su Ukrajinci u Krimskom ratu 1853. lili krv za carsku Rusiju. Interesantno. Međutim, kad su Srbi ovde naseljeni početkom 18. veka, ono što se danas zove Ukrajina, tu nije bilo nikog. Zato su tu i naseljeni, jer su Rusi pod tatarskim pritiskom povukli su se skroz do Kurska. I ovde je ostala stepa. I bile su dve grupe Srba, jedni u Novoj Srbiji, jedni u Slavenoj Srbiji i oni kozaci u takozvanoj Seči koje su dobrim delom Srba. Lepo ime za prostor Seče. Šta se tu radi? Seku se po ceo dan. I ti su Srbi živeli tu, uživali su povlastice kao vojska i morali su da ratuju. I tako je to bilo od negde 1753. do 1853. kad je izbio Krimski rat i oni su kao gotova vojska uleteli dole na Krim da se bio sa Turcima i njihovim pomoćnicima pogoditi samo jednom Englezima. Englezi su od tog Krimskog rata napravili legendarni film sa svojim najboljim glumcima koji se zove Charge of the Light Brigade. Tu je prikazana ta brigada, lake konjice, kako juriša na polože ruskih topova. I normalno, njih 15-20, nije bitno, oni su se probili do topđija i isekli su ih. Cela brigada je zbrisana kartečom i onda su se pojavili kozaci i pobili su ono Engleze što ostaje. Možete samo jednom da pogodite ko su bili ti kozaci. I pošto ja tako nemam nikad to, ja sam to pismo u stvari stavio u svoju treću svesku. Nisam ga normalno slao politici. To mi je bilo glupo. Napisao sam da su krv lili u stvari Srbi. Jer niko drugi tu nije ni bio naseljen. I imam jednog prijatelja, to je dobro znati. On je čitav svoj život od mojih godina mislio da je Rus, jer mu je deda kozački beli general, koji je doselio u Srbiju, posle revolucije. I on, pošto ima čovek para i to mogućnosti da puta, on ode u Rostov, na Donu, gde je glavna ta arhiva kozačka, i kažem ono, žena, da, tu su bile kozačke stanice, ali kaže, to je sve prebačeno posle Krimskog rata, što nema više Turaka, prebačeni su ljudi na Kubanj. E, to je ovaj prostor ovde, ispod Azovskog mora, prema Kavkazu. Tu su naseljeni Srbi i kozačke stanice su ponovo ostale. I ima tamo muzej. Kada on dođe u muzej, vidite kako je prezimena, aha, evo ima. I daje mu sertifikat prezimena, kaže oni su Srbi, i oni nema veze, ruski državljani carski, i on je dobio original pečatera, može da aplicira za ruski pasoš. Ali pošto on zna nekoliko jezika, kaže, mrzim me sad, sad da upegla na ruski. On priča ruski kao Tarzan, onda kao... Zašto on to priča? To je radila Austrija. Naseli Srbe na bolna mesto,
kad mesto prestane da boli, ako ima neko drugo bolno mesto, oni tamo zalepe. To su uradili i Rusi. Neki mene smatruju za rusofila, ali sad iz ove priče možda vidite i da nisam. Znači, kad su u Srbiji se potrošili, tu nema više Turaka, ajmo, braće Srbi, tamo na Kavkaz, malo sa Čečenima da se vrte. I to je ta priča. I ovo je, da kažem, evo svima toplo preporučujem, ako vam dođe do ruku, dobar je prevod mog pokojnog profesora Dimitrija Pogradovića, ja sam kod njega polagao staroslovenski i ćirilsku fotografiju. Odličan prevod, druge knjige, Zaharija Tomina, eto da vidite. Ovo sam vam predavanje držao, sećate se ko je bio, da? Ruska vlastelinstva u Srbiji. To je samo za one koji su sad prvi put. Na blic ću da kažem. Dok je Rusija bila po Tatarima, srpska vlastela, vladari, izdržavali su preko 200 godina, poklonjući sela, rudnike, trgove, mlinove, svašta nešto, ruskim manastirima na Svetoj Gori. Jedna fenomenalna priča, potpuno zapuštena i možda jednog lakog dana nešto se i više sazna o tome, ne samo ja ovako da pričam. Ajde, idemo. E, evo ovo moje omiljenje. Vidite, dva ruska emigranta, lingviste, slavisti i klasičari, Solovjev i Moši. Znači, nisu se. Oni su napisali kapitalnu knjigu, ima jedna anegdota, ne znam za to, a reći vam ovu anegdotu, ja imam tu knjigu, ali ne mogu da je naći. A knjiga je veliko formata u crnom povezu. Crnane korice sa zlatom. I uvek kad tražim tu knjigu, setim se onog filma, ono, američki film, ono je o Kovčegu zavetu. Znate, ono, kad ima onaj Miljuškar američki, nosi kofer, onaj Kovčeg zaveta u neki vojni magazin i ubaci ga tamo negde i onda idu, kamera se povlači, vidite, milion kutija i gotovo. E, to se desilo sa mojom knjigom srpske, grčke povede, srpske. Ne mogu da je nađem, ali srećo, ja sam na vreme slikao jednu stranicu. Ali reći vam o čemu se radi. Pošto ozbiljna srpska kancelarija, carska, pa kasnije despotska, ozbiljna kancelarija, ona je svakih 15-20 godina potvrđivala stare povelje dokumenta srpskim i grčkim manastirima na Svetoj Gori. Grčki manastiri dobijali su povelju na grčkom, ali bio je i prepis na srpskom. I zašto je to dobro? Zato što imamo šablon kako su Grci u srednjem veku pisali srpske reči. Idemo od lakše ka teže. Kore mište. Pazite, oni nemaju slovo š. Pogotovo što je š, korenu š. To ne znamo kako se to radi. Koren ista, ok, može, da, liči. Zagori, Zagorija, može. Čim, vidite, tumbe, ovo je ja, čitamo ga po srpski e. Tompan, reči, malo. Sungari. Sukare, dobro, ajde, može. Malešskom, malestas. Naravno, teški nije, imaju š. Onda stavljaju s. Ali sad se približavamo, ali krešenje, jel? Strežiškom, pazite, nemaju ž, nemaju š, kako će da zapišu? Treazistas, ovo. I ovo je greška u štampi, ovo nije n, nego je i,
Srpčišta. Ne može tu da bude to slovo. Znači, Srpčišta su zapisali Tripisten ili Tripistin. Nikada ne znamo kako pišu E, kako je čitaju. Pošto imaju pet slova I, odnosno. I Trližskoga. Trilis, Trilisiju, Trilisiju. Ajde da se zadržimo na Srpčištu. Sad vidite zašto su Srbali pisali Tribali. Evo ovde, da kažem, rešenje. Početna srne grupa, još sa ovim A, nema šanse da izgovore. Samim tim nema šanse da zapišu I šta oni onda stavili T. I kako su Srbali postali Tribali? Evo ovako. Ovo vam je 14. 15. Ovaše. A šta se promenilo u odnosu na taj takozvani starogrčki? Skoro ništa. Jedino što se u srednjem veku slovo beta čitalo vita. To je najveća promena. A to znamo, ja ću sad slagati da li kod Aristofana u kojoj nekoj komediji, ovce bleje, piše beta epsilon, beta epsilon, B, B, nije V, V. I tako znamo, samo tako znamo da se u starom veku pre Hrista beta čitala kao B. Jer ono Babilon, Vavilon, mi to ne znamo. Ili ko Španaca, Serbeza, Serveza. Puno ima, kod puno naroda imamo prljavo B, prljavo P, I grizu jezik I mi ne znamo šta se radi. Eto, ovo je, da kažem, slika koja govori hiljadu reči. Još ima, ja mislim, dva. Možda li ja. Da. Ovo je jedan blic, samo da vidite kako srpsko hl, najstarije po pretpostavci, daje hol I hum. Što sve zajedno znači zemlja. A onda imamo grananje kod Engleza, pazite. Hill, izbačena zemlja I udubljena zemlja, ho. Od toga dolazi I ono što se misli da je avlija, turska reč. To je aulo. Nešto zaštićeno obrađe. Tako, to je jedna isto priča velika, Bože zdravlja, jednom ćemo govoriti o, o turcizmima. Koje je ovo? Evo kao. I evo, ovim ćemo završiti. Ovde iz jedne knježice prikazan je onako, da kažem, neki provincijski limes. Rimeni kažu valum, ovako kad je, da kažem, bedem, a muru je nešto zidano, zato se kaže mura. A to može dolaziti samo po srpske reči valum. Eto, ko ne veruje, neka se seti engleske reči value I srpske reči value. Eto, to bi bilo sve, mislim da nema više slika. Nema. Za sledeći put napriču veću podršku, nadam se da vas nisam udavio. I sada, normalno, onaj najlepši deo, postavljate pitanje.